Pozdrav prijatelji, moje ime je Branislav Urban. Mnogo puta prodajem vinil gramofonske ploče. Obogatite svoje sećanje uz taktove muzike i lagano pucketanje gramofonske ploče. Prisjetite se gde ste i sa kim ste bili u vreme kada je objavljena neka pesma, ploča. Možda je na ploči vaša omiljena pesma iz tih trenutaka vašeg života. Obogatite svoju kolekciju vinil gramofonskih ploča. Možda vam fali baš ta ploča određenog muzičara. Povećajte vrednost vaše kolekcije. Obogatite vaš budžet. Vinil gramofonske ploče svakoga dana povećavaju svoju materijalnu vrednost. Gramofonske ploče koje ja prodajem stare su preko 30 godina i vrlo dobrom stanju. Kupite povoljno, zaradite kupovinom. U mom videu ste videli samo neke vinil 7 gramofonske ploče koje prodaje. Da bi videli celokupnu ponudu, posjetite moj sajt B-Urban, moje priče, prodaja, internet zarada. U mom sajtu ćete pronaći mnogo interesantnih stvari, moje erotske priče, pesme, viceve, kao i veliki izbor raznoraznih proizvoda koje prodajem. Link za sajt ćete pronaći ispod ovog videa u opisu, kao i direktan link za stranicu na kojoj se nalazi moja ponuda za vinil 7 gramofonske ploče. Hvala vam što ste posjetili moj sajt, što ste pogledali ovaj video.
Vidimo se uskoro. Pozdrav!